veče, dobrodošli u još jedno izdanje Podatka Plus. Večeras pričamo o aktualnoj političkoj situaciji i u Nišu, boga mi, ali i u Srbiji. Ko će bolje o tome da nam priča nego narodni poslanici? Večeras sa nama i vama u studiju Jelena Žarić-Kovačević. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. I Nemanja Joksimović, dobroveče i vama, dobro nam došli. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Poprilično živah novih dana u Narodnoj skupštini, Republički parlament, boga mi, bavi se najvišim ustavnim pitanjem. Izmena ustava je trenutno najaktuelnija, ali ne zaostaju prethodnih nedelja ni ostale teme. Ali možemo da krenemo od Jelene, pošto je Jelena i predsjednik Odbora za ustavne pitanje i zakonodavstvo. Kakva nam je trenutna situacija? Mnogo toga smo čuli prethodnih dana, pa kako će se zapravo menjati ustav i šta zapravo donose te izmene ustava? Tako je, apsolutno živo u Narodnoj skupštini, radimo na svim poljima, radimo u plenumu, radimo na sednicama odbora, radimo sa poslaničkim grupama prijateljstva. A evo, Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo je i dobio jednu obavezu, jednu veliku odgovornost, a to je da povede, da tako kažem, taj postupak za promenu ustava. Ono što se desilo poslednje jeste ta 30. sednica Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, odnosno prva sednica sa temom dnevnog reda predlog za promenu ustava. Mi smo 16. aprila u 10 sati u Maloj sali uz mnogobrojne narodne poslanike koji su bili prisutni, ali i uz mnogobrojne predstavnike predlagača, održali sednicu za ustavna pitanja i zakonodavstvo i na toj sednici se kao jedina tačka dnevnog reda našao predlog za promenu Ustava Republike Srbije. Kao što već znate, predlog je podnet od strane Vlade Republike Srbije kao ovlašćenog predlagača. Na sednici je prisustvovala i učešće uzela i predsednica vlade Ana Brnabić, tu je bila ministarka pravde Maja Popović, bila je ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović i ministarka Gordana Čomić za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Apsolutno je bila jedna dobra atmosfera, jedna pozitivna atmosfera i narodni poslanici su dobro reagovali, da kažem, na tu tačku dnevnog reda, odnosno interesovanje je bilo veliko, što je za mene kao predsednika sada tog jako značajnog odbora u ovom trenutku jako važno. Bili su nam i gosti, želim i to da kažem, javili su se iz Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu da žele da prisustvuju sednici odbora i bio je i predstavnik, odnosno šef političkog sektora u delegaciji Evropske unije u Srbiji. Bili su naravno prisutni članovi, zamenici članova odbora, ali su bili prisutni i potpredsednici Narodne skupštine, šefovi svih poslaničkih grupa, kao i predsednici svih skupštinskih odbora, dakle svih odbora Narodne skupštine. Zašto vam sve ovo kažem? Ko je bio prisutan? Zašto nam je sve to važno? Zašto je bitno da svi ti ljudi budu na jednom mestu? Bitno je da svi ti ljudi budu na jednom mestu da bi smo i eto tu prvu sednicu odbora održali u najširem mogućem smislu, odnosno uz prisustvo mnogo narodnih poslanika, dakle bilo je negde 70-ak narodnih poslanika. Sa jedne strane imamo dokaz da su narodni poslanici zainteresovani za taj postupak, zainteresovani su za tog postupka, a sa druge strane šefovi poslaničkih grupa informisat će narodne poslanike koji pripadaju njihovim poslaničkim grupama o svim aktivnostima koje su u planu. Sad sledi još jedno pitanje zašto je to važno. To je važno da bismo mogli da postignemo jedan apsolutan društveni konsenzus po pitanjima promene Ustava, jer se to tiče, dakle, ne samo Vlade Republike Srbije, ne samo narodnih poslanika, ne samo Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, već je to pitanje koje se tiče svih građana Srbije. Koje su najvažnije izmene koje Ustav mora da pretrpi? Ono što smo mogli da vidimo iz predloga koji nam je stigao od Vlade Republike Srbije jesu članovi koji su navedeni u Ustavu, dakle najpre članovi koji bi se menjali, a onda i ove promene koje bi posledično usledile, a koje se tiču recimo nadležnosti Narodne skupštine. Radi se zapravo o reformi pravosuđa. Da se kroz reformu pravosuđa zapravo taj postupak sprovede onako kako treba i onako kako se od nas to očekuje, naravno u skladu sa važećim ustavom i u skladu sa Poslovnikom o radu Narodne skupštine. I to će podrazumevati za početak niz aktivnosti.
Mi smo na sednici Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo 16. aprila doneli odluku da započnemo sa aktivnostima koje se tiču javnih rasprava. Te javne rasprave biće svakako održane u samoj Narodnoj skupštini, ali ono što smo, evo baš jutro smogli da razgovaramo sa predsednicima, sa predstavnicima kabineta ministarke pravde, jeste jedan niz konsultacija koje ćemo na početku mi održati. Znate, nadležnosti se razlikuju Narodne skupštine i vlade kao zakonodavne i izvršne vlasti. I sastanci su bili različiti na različitim nivoima i sa različitim činiocima. Mi sada želimo da sprovedemo preko jednog timskog rada, da sprovedemo jedan sveobuhvatni postupak, jedan inkluzivan postupak koji će uključiti sve zainteresovane činioce koji žele da razgovaraju o postupku promene Ustava. Dakle, nije važno da li će to biti predstavnici Kancelarije Saveta Evrope ili predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji ili će se raditi o nekim udruženjima kao što su udruženje sudija, možda advokatske komore ili će se raditi o nekoj stručnoj javnosti koja će podrazumevati sudije Ustavnog suda, profesore pravnih fakulteta u Srbiji. Dakle, želimo da sprovedemo jedan postupak u kome će apsolutno svi moći da uzmu učešće, da daju svoje mišljenje, da kažu svoje stavove, da iznesu svoje predloge i da daju svoje primedbe, kako bismo mi na kraju kao Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo, u čijoj je to i nadležnosti, mogli da budemo sigurni da ćemo sačiniti akt onako kako treba na kraju jednog takvog postupka. Na kraju, kada pričamo o izmeni reformi pravosuđa, šta ima građanin Srbije od toga u Nišu, u Babušnici, ne znam, u Boru, u Subotici? Šta mogu da očekuju reformom pravosuđa? Ako pričamo o reformi pravosuđa u širem smislu, svakako da će naši građani ili moji sugrađani na lokalu moći da imaju jedno efikasnije, efektivnije sudstvo. Pre svega želimo da radimo na tome da građani imaju poverenja u pravosudni sistem, da budu sigurni da će biti jednaki pred pravom i pred pravdom. Kažem, ako govorimo o reformi pravosuđa u širem smislu. Ali ako govorimo samo na trenutak da stanemo. Da li postoje mehanizmi sad u ovoj reformi koji mogu da nateraju sudstvo da bude efikasnije? Mehanizama uvek ima i mehanizmi se zapravo kreću od onih mera koje je Vlada Republike Srbije donela ranije u toj situaciji konkretnoj do mera koje su poboljšane, promenjene, naravno u skladu sa tim i u kakvim uslovima će sudije raditi, pa sve do toga sa kojim brojem predmeta će biti zaduženi i u skladu sa tim kakvu će zaštitu moći i da pruže građanima Srbije. I ove izmene treba da šta, ubrzaju sve to? Ove izmene treba da to sve ubrzaju. Recimo, evo kad smo na temi ubrzanja postupka, odnosno efektivnosti ili efikasnosti rada sudija, mogu da vam kažem i da će se u kasarni Filip Kljajić smestiti svi, da kažem, pravosudni organi, odnosno nosioci svih pravosudnih funkcija. I znate, mnogo je lakše za građanina kad na jednom mestu ima i sud, i tužilaštvo, i prekršajni sud, i osnovni sud, i viši sud, i privredni sud. Mnogo mu je lakše da zna gde da ode, na koju adresu, kome da se obrati, na koji način će moći da ostvari svoje pravo. Na kraju, običan čovek, svi smo mi obični ljudi, šta može da očekuje? Koliko će trebati našem sudstvu da izađe iz jednog tromog sistema? Svi smo svesni u državi, zajedno sa vama koji predstavljate ovaj narod u Republičkom parlamentu, da je to zaista jedan trom sistem, sistem kojim niti su zadovoljni građani Srbije, niti je zadovoljna Evropa. Promene možemo očekivati kada? Svi smo nekako nestrpljivi. Svakodnevno se radi na tome da promene što brže daju rezultate. Zato, recimo, mi u Narodnoj skupštini toliko mnogo zakona, predloga zakona imamo na dnevnom redu. Zato što stalno usaglašavamo ne samo sa pravilima Evropske unije naše zakonodavstvo, već se trudimo da stvorimo jedan zakonodavni okvir koji će ubrzati sve te postupke. Kao što ste rekli, mi smo predstavnici građana u Narodnoj skupštini i svakodnevno do nas dolaze priče i različite situacije, pitanja, primedbe, ne samo na pravosudni sistem, već i uopšte kako bi mogao da se na svaki mogući način olakša život građanima Srbije. Samo da dodam vezano za ovu temu i ovo što ste poslednje pitali koleginicu Žagić-Kovačević, jeste da je danas
neuporedivo bolje i lakše živjeti u Republici Srbiji nego recimo u periodu od 2000. do 2012. godine. Od dolaska na vlast Srpske napredne stranke te 2012. godine, a pogotovo od vlade iz 2014. godine na čijem čelu je bio tada premijer Aleksandar Vučić, a danas predsjednik Republike Srbije, mnoge stvari su se promenile, mnogo toga je urađeno, tako da mislim da građani i danas osjećaju benefit. Da li ima još dosta toga da uradimo na tom putu? Da, ima, ali mislim da građani po prvi put u prethodnih 20 ili 30 godina vide svetlo na kraju tunela, vide da se danas radi, da se danas Srbija gradi, da je danas Srbija poštovana i cenjena zemlja i da mi svakim danom, kako u parlamentu, kako vlada, tako i predsjednik Republike Srbije, neumorno radimo kako bi olakšali život građanima Srbije, bez obzira da li su iz Niša, Leskovca, Kosovske Mitrovice, Subotice, bilo kog dela naše zemlje, nama je važan svaki čovek u celoj zemlji. A kako se vama čini pravosudni sistem, dakle, sada iz ovog ugla? Kad kažete da je bolje, je li imate otprilike neki uvid na što se misli kad kažete da je bolje? Pa ja pre svega moram da kažem da sa pozicije zakonodavne vlasti i izvršne vlasti, što se tiče zakonodavne vlasti, donet je zakon o suđenju u razumnom roku, kojim su se ubrzali predmeti. Danas građani mogu mnogo brže da ostvare svoju pravdu na sudu. To je što se tiče zakonodavne vlasti. Što se tiče izvršne vlasti, izvršna vlast, odnosno vlade od 2014. godine pa na ovamo, mnogo su uložile u izgradnju i obnovu institucija pravosuđa, sudova. Kao što je koleginica Žarić Kovačević i napomenula, dosta toga se gradi i popravlja kako bi građani na jednom mestu, recimo u mom slučaju kao građani na Beogradu, u Palati pravde u Beogradu, ostvarili sva svoja prava. Tako se gradi i u Kragujevcu, tako se gradi i renovira u Nišu, u Novom Sadu i svakom drugom mestu u Srbiji i to je ono što građani vide. Mi smo servis građana, mi svakim danom se trudimo da im olakšamo i omogućimo da na što lakši način dođu kako do pravde, tako i do svih onih informacija koje su im neophodne za normalan i svakodnevni život, kako u Nišu, tako i bilo kojem gradu u Srbiji. Ono što smo čuli tokom prethodnih dana, preambula se neće menjati. Ne, a šta će se menjati? Osim reforme pravosuđa, da li postoje još neke značajne promene koje građani mogu da očekuju? Samo na reformu pravosuđa. Sada se ustavne promene će se odnositi samo na reformu pravosuđa i malo je nezgodno da sa ove pozicije u ovom trenutku ja kažem šta će se sve menjati, zato što još nismo krenuli u te konsultacije i u taj dijalog, koji naravno može da bude i politički dijalog, može da bude, pre svega se ja nadam da će biti dijalog sa stručnim delom javnosti, koji će nam ukazati na sve ono kako bi zapravo taj akt trebalo da izgleda. Ali to je samo jedan deo, da, samo sam htjela da se nadovežem na kolegu, to je samo jedan deo u čitavom moru svega što mi radimo u pravosudnom sistemu, jer ja sam o tome dosta govorila i u plenumu, već mi je muka da govorimo o reformi pravosuđa iz 2009. godine, jer sam tada se bavila advokaturom, sada je moja advokatura u statusu mirovanja, ali se tada odlično sećam kakva je situacija bila u pravosuđu i kakve su posledice nastale po Republiku Srbiju. Dakle, ne samo finansijske prirode su posledice bile katastrofalne, ali su posledice bile i zbog toga što je mnogo dobrih i kvalitetnih sudija posle toga ostalo na ulici. 700 ili 800 do 1000 sudija. 870 sudija je izgubilo posao. Pritom, oni kao da su bili proterani iz sudova na najgori mogući način. To je nešto što je Srpska napredna stranka kad je došla na vlast promenila. Dakle, pre svega smo promenili odnos prema pravosudnom sistemu, odnos prema tome kakav značaj pravosudni sistem i vladavina prava treba da ima za našu zemlju. I mnogo je značajno to što smo promenili odnos u smislu nezavisnosti i samostalnosti sudijske funkcije koju garantuje i sam Ustav Republike Srbije i zakoni. Dakle, mi smo potpuno se trudili da odvojimo politiku od pravosudnog sistema i mislim da negde, što kaže kolega, idemo ka nekom svetlu na kraju tunela, idemo ka tome da to apsolutno bude odvojeno od uticaja bilo kakve politike. Kada govorimo o toj temi, ja moram da podsjetim vaše gledalce da su opštinski odbori
demokratske stranke, tog Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i Borisa Tadića, sad koji su se svi razbežali po nekim strančicama, pokupovali neke pokrete i ostalo i promenili samo imena, prosto oni su donosili i birali sudije. Znači, nije postojao sistem, nije postojao nezavisno sudstva kao što postoji danas, već ste imali jednu malu grupu ljudi koja je državu shvatila kao svoju ličnu prćiju, pa su tako i sudstvo shvatili kao svoju ličnu prćiju, pa su onda uzeli i onda su davali svojim opštinskim odborima širom Srbije da pišu u svojim izveštajima, e, ovo je dobar, e, ovo nije dobar, ovo je podoban, ovo je nepodoban, na ovog možemo da utičemo, na ovog možemo da ucenjujemo, ovo je promenio. Znači, ima li toga sada? Ne, ne. Ja tvrdim da toga danas nema. Danas se odgovorno upravlja, pre svega, šta je ključna stvar da građani znaju? Postoji i odvojena je izvršna, zakonodavna i sudska vlast. To je ono što je ključno. Ključno je da danas građani znaju da se Srpska napredna stranka odgovorno bori da na najbolji mogući način učinimo život ljudima kvalitetnim i pravednim. I to je ono što i koleginica pričala. I to je ono što i mi sada radimo sa ovim ustavnim amandmanima, odnosno sa predlogom za promenu Ustava, kojim ćemo obezbediti još veću transparentnost i omogućiti građanima da osjećaju još više pravde. Tako da, prosto, mi svakim danom radimo na tome da svaki građanin ove zemlje, to je ključna stvar, da svaki građanin ove zemlje oseti benefit. Nije bitan samo Beograd, nije bitan samo Leskovac, Novi Sad ili Niš. Naravno, bitni su svi gradovi, bitne su sve opštine. Mi želimo da svaka niška opština se ravnomerno razvija, da svaka opština u gradu Beogradu se ravnomerno razvija, da svaki građanin oseti benefit. I ja mislim da su građani to jako dobro ocenili i ocenjuju. Imali ste prilike da vidite u periodu 2014. na ovamo, na svakim izborima Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka osvajaju sve veći broj glasova. Nije to bez veze. Nisu građani Srbije glupi, nisu građani Srbije slepi. Mi smo donosili, odnosno Aleksandar Vučić je donosio i najnepopularnije mere u jednom trenutku kada smo došli na vlast. Ali to je bilo da bismo danas živjeli bolje, da bismo sutra živjeli bolje, da konačno imamo budućnost. Mi danas imamo budućnost i mi se time ponosimo, ali moramo još da radimo. I zato se trudimo i mi kao narodni poslanici u najvišem zakonodavnom telu Narodnoj skupštini Republike Srbije da ih predstavljamo na najbolji mogući način, a to čine i predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i vlada na čijem čelu je Ana Brnabić. Kada već pričamo o radu Skupštine, kako teče politički dijalog? Čini mi se da je ovaj saziv nekako, kako da kažem, najmekši u odnosu na prethodne sazive Narodnog parlamenta. Kako se vama čini? Pre svega, nemate previše opozicije sa druge strane. Pa nema previše opozicije zato što građani nisu želeli previše opozicije. Znači, tu se nekako stvari ne postavljaju na pravi način. Nismo mi ti koji smo odlučili ko će sedeti u tom parlamentu, već građani Republike Srbije. Oni su rekli kome veruju, ko želi da ih predstavlja i prosto zato imamo takav parlament. Tako da, ko vam je najteži protivnik sada u parlamentu? Pa nije stvar u protivnicima. Mi ne gledamo na stvari crno i na belo, niti gledamo kao na naše političke protivnike, kao na neke ljude koji treba pobediti. Mi gledamo kako da Srbiju učinimo boljom. Nama je bitna Srbija. Oni su tu, naravno, svako ima svoj posao, oni se trude na sve načine, a kao što imali ste prilike da vidite u prethodnim godinama, ti načini uglavnom nisu demokratski, već nasilni, pokušavaju na nasilan način da se vrate na vlast, ali suština jeste da smo mi preokrenuli Srbiju. Mi danas ne pričamo o prošlosti, mi danas pričamo o budućnosti. Nama su glavni ciljevi i glavna sredstva na tom cilju jeste kako da izgradimo što više autoputeva, kako da izgradimo što više pruga, kako da obnovimo što više bolnica i kliničkih centara. Eto, ovde imamo primer, jedan sveto primer, odličan primer da je izgrađen klinički centar u Nišu, fenomenalna stvar. Imamo naučno-tehnološki park u Nišu, takođe fenomenalna stvar, gde podstičemo mlade ljude, start-up kompanije, ali i kompanije u razvoju, da rade, da privređuju, da te ljudi ostanu u našoj zemlji. I pored Niša ili Beograda imamo takođe naučno-tehnološki park u Novom Sadu, u Čačku, i mi nastavljamo dalje.
To su stvari koje nas zanimaju. Iskreno, kažem, manje se bavimo političkim protivnicima, više se bavimo time kako da Srbija danas bude još bolje, još lepše mesto za život za naše građane. Ali svakako imamo i politički dijalog. Da, ja da budem iskrena, meni je drago. Imali smo izmenu izbornog zakonodavstva, je li tako? Imali smo, da, nego sam htela da se nadovežem samo na kolegu i na vaše pitanje. Da budem iskrena, meni je drago što više ne moram da gledam Boška Obradovića u Narodnoj skupštini. Iako bih ga gledala i razgovarala sa njim da su građani Srbije odlučili da on treba da bude tamo. Pa zato što smatram da čoveku koji zastavom Republike Srbije pokušava da slomi prozor te Narodne skupštine, smatram da ne treba da bude narodni poslanik u toj skupštini. Da nije prosto dostojan toga i da nije dostojan da razgovara sa bilo kim od nas ko tamo sedi celoga dana i radi svoj posao. Pre svega mi je drago što je poslanička grupa Srpske napredne stranke, odnosno sada se zove Aleksandar Vučić za našu decu, shvatila to ne kao funkciju, već kao posao. Shvatili smo odgovorno to i dajemo sve od sebe da pružimo podršku pre svega građanima sa tog mesta kako bismo ih svakodnevno upoznavali sa izmenama i dopunama zakona koji kod nas dolaze. Jer to je ono zbog čega smo odmah posle prve sednice Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo na kojoj smo imali predlog za promenu Ustava, zakazali konferenciju za novinare u holu Narodne skupštine. Zato što želimo da građane ne obmanjujemo. Zato što želimo da im kažemo šta se dešava u našoj zemlji, šta je trenutno loše u našoj zemlji, zašto ima i toga, šta će biti bolje u našoj zemlji. Toga ima, videli smo godinama unazad, ali tek će biti. Tako da to je što se tiče tog političkog dijaloga. A što se tiče političkog dijaloga oko izbornog zakonodavstva, mislim i prošli put, pre nego što su se raspisali izbori, to je nešto mesecima trajalo, ja lično u tome nisam učestvovala, ali naravno da sam pratila, jer prosto na takvom mestu radim da mi je posao da to pratim. I tada se desila jedna potpuno nenormalna situacija za jedan parlamentarizam i za jedan parlamentarni život, a to je da je Demokratska stranka prihvatila da prestane da bude parlamentarna stranka koju su građani izabrali i izabrali da njihovi narodni poslanici kao poslati od strane Demokratske stranke sede u parlamentu onog trenutka kad su se svi pridružili Đilasu i Savezu za Srbiju ili kako se to tada zvalo. I tada nisu znali da li će učestvovati u dijalogu, na koji način će učestvovati u dijalogu i tako dalje. I evo danas, posle čitavog izbornog procesa, posle mnogo mogućnosti da sumiraju rezultate izbora, posle mnogo mogućnosti da sednu, da podvuku liniju i da kažu dobro, čekajte, stanite, ovo smo radili dobro, ovo nismo radili dobro. Ko je izašao na izbore, izašao na izbore. Ko je se odlučio za bojkot, očigledno je da nije smeo da izađe na izbore zato što ne bi dobio podršku o kojoj svi svakoga dana toliko pričaju. I sada, posle svog tog vremena koje je prošlo, oni i dalje ne znaju na koliko koloseka će ići na dijalog, na koji način će učestvovati, kakve će platforme dostaviti Narodnoj skupštini, odnosno predsedniku Narodne skupštine, jer se pod pokroviteljstvom Narodne skupštine vodi celokupan dijalog. Dakle, oni danas imaju da vam kažu isto ono što su imali da vam kažu pre godinu, dve ili tri dana. A to je, izborno zakonodavstvo nije dobro. Izborno zakonodavstvo su doneli oni. Od 2012. do dana današnjeg i nadalje je Srpska napredna stranka pobeđivala po tom izbornom zakonodavstvu koje su oni doneli. Ali ste spustili cenzus na prethodnim izborima. Zašto? Zato što smo pokazali širinu, zato što smo pokazali onu veličinu u političkom smislu, a to je da bez obzira na to koliko je jaka i snažna politička stranka i kakvu i koliku podršku naroda ima, mi smo uzeli pa smo protivno nekim principima politike, spustili cenzus na 3%, iako smo znali da će to štetiti samo nama, zato kažem protiv nekih principa politike. Znali smo da to može da šteti samo nama, ali smo sve jedno spustili cenzus i onda smo pokazali da je Srpska napredna stranka spremna da 60% više od cenzusa dobije glasova na izborima. To su glasovi građana koji su se odlučili za Srpsku naprednu stranku. Prosto vrlo je jasno, zato što iza nas stoje samo rad i rezultati. Ne kuknjava, ne izvlačenje na neke zakone ili na neka druga pravila. Cenzus ostaje na 3%.
Pa mislim, ja sad ne znam, verovatno će ostati na tri, ne znam dok da ga spuštamo, da kažemo da nema cenzusa, kao nema veze. Idemo svi u izbornu trku onako na 0,1% pa da vidimo koliko će ih ući u parlament. Mislim, sad se šalim naravno, ali ovaj, vidjet ćemo kako će se završiti sad taj dijalog. Ako mogu ja samo da dodam, mislim da je ključna stvar ono što je rekla koleginica Žarić-Kovačević, tiče se toga da je Srpska napredna stranka upravo na vlast došla 2012. godine po izbornom zakonodavstvu i po izbornim uslovima koje je upravo donela Demokratska stranka, odnosno Savez za Srbiju, pa sad ja više ne znam nikako se ni zovu. Znači, oni su doneli te zakonske norme, oni su doneli i usvojili ta pravila i šta se dešava onda kasnije? Te iste zakone, ta ista pravila su proglasili nedemokratski. Pazite taj apsurd. Pazite mi s kim imamo posla. Znači imamo s ljudima koji sami sebe pljuju, pljuju ono što su oni usvajali, a tad im je to bilo sasvim u redu, tad im je to bilo sasvim fair, sasvim pošteno, sve je cvetala demokratija i tako dalje, a svi znate kakva je postojala medijska diktatura, znate i za onaj izveštaj pokojne Verice Barać iz 2011. godine koja je dokazima potkrepila da je Dragan Đilas preko svojih firmi zarobio sve medije, preprodavao reklamne sekunde RTS-a i Studija B, pa vi sad ili bilo ko od nas da ima neku firmu i da je želeo da ode da se reklamira na RTS, ne bi mogao da ode na RTS, ne bi morao da ode i da pokuca na vrata Draganu Đilasu. Tako da, prosto kad vi to slušate, ja ne znam više da li da se smijem, da li da plačem, prosto da li ti ljudi slušaju sebe, da li su svesni šta pričaju, ali bez obzira na sve to, ja moram kažem da, iako sam siguran da demokratija u Srbiji nije ugrožena, mi smo kao odgovorna strana prihvatili dobre usluge Evropskog parlamenta i te izborne uslove danas upotpunili i upodobili da oni budu danas bolji nego ikada. Danas je taj proces još transparentniji i bit će još više, ali šta je tu apsurd? Oni su prvo, ako se sećate, bojkotovali dijalog na FPN-u, pa su bojkotovali dijalog sa evroparlamentarcima. Evo sad imamo drugu fazu. A šta kažu evroparlamentarci na takvu političku krvnu sliku u Srbiji? Pa nije bitno šta oni kažu. Oni su tu da posreduju, ali mi ćemo svakako, pošto postoji deo ljudi u opoziciji koji prosto žele da oni budu ti neki medijatori koji će razgovarati i biti posrednici između vlasti i opozicije, ali ja moram da napomenem i da građani Srbije i Niša znaju da veći deo opozicije ne želi medijatore, želi razgovor o popravljanju izbornih uslova između vlasti i opozicije. Tako da... Šta znači popravljanje izbornih uslova? Pa oni imaju neke kritike. Ja vam kažem, danas su izborni uslovi neuporedivo bolji nego što su bili te 2012. godine kada je Srpska napredna stranka došla na vlast. Ali mi kao odgovor na vlast želimo da saslušamo prosto njihove kritike i da vidimo šta je realno od toga, šta možemo da unapredimo. Mi ne bežimo od toga. Znači, nije stvar u tome da smo mi protiv bilo čega, protiv razgovora. Mi upravo suprotno, mi protežiramo dijalog kao sredstvo političke borbe. Oni su ti koji su na ulicama, mesecima i godinama maltretirali radnike, maltretirali narodne poslanike, upadali u Narodnu skupštinu, kamenovali policajce. Oni prosto ne žele demokratskim načinom da dođu na vlast. Oni su ti koji sprovode već godinama unazad nasilje, a kriju se iza neke priče o nekoj demokratiji itd. Ali to građani Srbije vide i to su upravo i ovi izbori pokazali. Upravo su pokazali zato što danas je Srpska napredna stranka, odnosno na prethodnim izborima, osvojila još više glasova. I prosto, ja vam kažem, naše je kao odgovor na vlast da saslušamo sve predstavnike i bivšeg režima, to je jedna kolona, imate bivši režim koji traži posrednike i traži od njih da ih dovedu na vlast, to je suština. Pošto oni znaju da građani za njih nikada više neće glasati, pa onda pokušavaju preko tih evroparlamentaraca ili nekog sa strane da ih neko dovede na vlast. I imate jedan deo opozicije koji prosto želi da priča. Tako da mi ne bežimo od dijaloga ni sa jednima ni sa drugima i to će se u narednom periodu posredstvom Narodne skupštine odvijati. Pa vidjet ćemo kakvi će prosto rezultati biti. Ali opet, suština jeste da građani znaju da su danas
Danas su izborni uslovi neuporedivo bolji nego što su bili 2012. godine kada je Srpska napredna stranka došla na vlast. I ja se nešto ne sjećam da je sa nama neko razgovarao i da smo mi mogli da se žalimo i da pišemo i pritužbe i ovakvo izborno zakonodavstvo i onako izborno zakonodavstvo. Nego je Srpska napredna stranka krenula 2012. pobedila i pobeđivala posle toga na svim nivoima. Ali sve ovo o čemu mi pričamo ima odgovor na pitanje zašto. Zato što ništa nisu radili. Zato što se kriju iza popravljanja izbornih uslova. Zato što se kriju iza svakog svog razloga zbog kog navodno ne bi želeli da učestvuju u izbornoj trci. Da oni imaju rezultate rada kakve ima Srpska napredna stranka, kakve ima Aleksandar Vučić iza sebe, apsolutno na svim nivoima. Znači, zbog toga to je razlog zašto Srpska napredna stranka pobeđuje. U Nišu, u Beogradu, u nekim drugim gradovima, na Republici. Zato je Aleksandar Vučić pobedio na predsjedničkim izborima. Zato će Aleksandar Vučić ponovo pobediti na predsjedničkim izborima. Jer mi u našim redovima nemamo situaciju gdje će Aleksandar Vučić da kaže... Jel to znači da će se Aleksandar Vučić kandidovati na narednim predsjedničkim izborima? Ja se iskreno nadam. Evo, ako on ne želi, ja bih ga kandidovala u svakom trenutku. Ja to moram ovako javno da vam kažem. I apsolutno nikada ne bih imala ništa protiv da se Aleksandar Vučić uvek kandiduje za predsjednika Republike ili za predsjednika vlade. Zašto? Zato što je pokazao da je državnik. Zato što je pokazao da će uvek interese Srbije i građana Srbije staviti na prvo mesto. Pre svojih ličnih interesa, pre toga da li će on biti kod kuće sa svojim detetom ili će biti sa svojim bratom koga onoliko pljuju svi i napraviše od braće Vučić kao da su kriminalci, zapravo se radi sa jedne strane na kriminalizaciji njihove porodice. I iza toga se kriju i razni Đilasi i Jeremići i svi ostali zato što nemaju više šta da daju građanima Srbije. Oni 2012. godine nisu imali rezultate rada. Srpska napredna stranka je 2012. godine pobedila. 2021. godine Srpska napredna stranka ima građanima Srbije da ponudi rezultate rada, a oni nemaju da im ponude nikakvu politiku, nikakvu ideju, nikakav politički program, ništa drugo osim ulice. Osim ulice koju bi oni vratili na tadašnji 5. oktobar i na taj način probali da dođu na vlast, jer ni na jedan drugi način oni neće moći dođu na vlast. Samo još jednom pre nego što pogledamo reklame, kako ćete onda voditi dijalog? Kakav je plan za ovaj dijalog koji predstoji, koji je najavio i predsjednik Skupštine, o kojem se uveliko priča bar kada je vladajuća strana u pitanju? Plan je da za dijalog budemo otvoreni. Plan je da čujemo sve njihove zahteve i sva razmišljanja. Ali šta sad ja vama da kažem kakav mi možemo plan da imamo? Ako Boris Tadić kaže da bi se kandidovao za predsjednika Republike, a onda 20 njih koji su sad prešli u razne druge neke stranke, male ili pokrete, koji su sa njim bili u jednoj stranci, kažu da to nije dobro. To sad nije dobro. Njima sad više ni Boris Tadić nije dobar. Njima niko nije dobar zato što nemaju nikakve rezultate iza sebe. To je jedini razlog. Ali Srpska napredna stranka će, verujem, ponovo pokazati širinu i ponovo pokazati spremnost da razgovara o svim pitanjima koje bi eventualno njih mogla da spreče, da ne učestvuju na izborima, iako mi znamo da oni na izbore ne smeju. Idemo samo kratko na reklame, sledi EPP, pa se ponovo vraćamo u studio da vidimo malo i ove naše lokalne teme. Za sada smo se bavili ovom višom politikom, eventualnim predstojećim izborima, izbornim kampanjama, reklame, pa se vraćamo u studio. Budite uz nas. Evo nas ponovo u podatku plus naši i vaši gosti Jelena Žarić-Kovačević i Nemanja Joksimović, narodni poslanici. Malo smo pričali ovim, kako da kažem, nacionalnim temama kada su u pitanju i predstojeći izbori i predstojeće izborne kampanje, izmena Ustava. Međutim, ono što interesuje svakog građanina jeste njegov lokal. Svako od nas se pita kad neko od vas počne da priča šta ja imam od svega toga. E sad, vi kažete šta, vi ste sada, ovo vam je prvi mandat u Narodnoj skupštini, ali ste pre toga bili... Da, u dva mandata sam odbornik u Skupštini grada Beograda, tako da se bavim lokalnim temama. Tako da znate šta interesuje ljude na lokalu. Naravno. I kažem, i dalje sam odbornik u Skupštini grada Beograda, tako da jedan deo svojih obaveza se upravo tiču i lokalne samouprave grada Beograda. I ja sam ponosan prosto što imam priliku da predstavljam građane Beograda i da se borim za njihove interese i u našem lokalnom parlamentu. Iz mog iskustva od 2014. godine pa do danas, uglavnom se problemi koji se tiču građana i koji oni najviše negde očekuju nas da budu rešeni, tiču se
komunalne infrastrukture. Je li to generalno za sve gradove u Srbiji? Pa ja pretpostavljam, ja sam tek od nedavno narodni poslanik, imao sam prilike da razgovaram i sa građanima, naravno, i iz drugih delova Srbije, a i koliko sam iz mog iskustva imao prilike da vidim, da, to su ključne teme, to su uređenje zelenih površina, asfaltiranje ulica, uređenje kanalizacije, vodovodne mreže. Parking, mesto u većim gradovima. Tako je. Pa doduše sada i u manjim sredinama. Da, da, tako da to su neke teme, ali mi smo upravo i programom Srbija 2025 predstavili, odnosno Aleksandar Vučić je predstavio građanima Srbije taj program i mi ćemo, zahvaljujući odgovornoj politici, u prethodnom periodu uspeti da realizujemo taj program i upravo se radi na projektima koji se tiču bolje putne infrastrukture, bolje komunalne infrastrukture, izgradnje bolnica, ali i dovođenje novih investitora kako u Niš. Ja mogu da kažem i prosto neko ko nije iz Niša, ukažem samo svaka čast šta je Aleksandar Vučić uradio za Niš i prosto Niški okrug. 7 ili 8 fabrika novih za tako kratko vreme, to je stvarno jedan izvanredan rezultat, ali kao što vidite, mi nestajemo tu, imamo dolazak, odnosno otvaranje Continental fabrike. Nedavno u martu je otvorena Continental fabrika u Novom Sadu. Toyota Ayres, veliki, jedan od najvećih proizvođača guma na celom svetu, počinje da gradi, odnosno počeo da gradi svoju fabriku u Inđiji. Imamo najavu dolazka Nideka u Novi Sad, ali i novih fabrika, koliko me je koleginica Žarić-Kovađević upoznala i ovde u Nišu. Tako da prosto cela Srbija kreće napred. I nisu to samo Niš, Novi Sad, Kragujevac ili Beograd. Mi radimo da na infrastrukturi, na dovođenju stranih investicija u sve gradove Srbije, u sve opštine Srbije, nama je bitan svaki građanin Republike Srbije. Kada govorimo o tome, moram kažem da je jedan od predloga programa Srbija 2025 jeste uvođenje interneta u svim školama u Srbiji i nedavno smo na dnevnom redu Narodne skupštine Republike Srbije upravo imali usvajanje zakona koji se tiče izgradnje širokopojasne mreže, odnosno širokopojasne infrastrukture i brzog interneta širom Republike Srbije. Ovaj projekat, koji je deo programa Srbija 2025, sastoji se iz dve faze. U prvoj fazi, koju smo mi upravo usvojili i potvrdili u Narodnoj skupštini, internet, brzi internet će doći do 500 škola u ruralnim sredinama i do 80.000 domaćinstava širom Republike Srbije. Znači, to su ruralni područja, sela. To je važno da građani kako Niša... Kad nas gleda neko sad u nekom selu, on će da se pita šta to znači širokopojasni internet. Hoću li ja u Babušnici ili Crnoj Travi da imam internet? Vi im kažete šta? Suština toga jeste da će imati ultrabrzi internet od 100 megabajta u sekundi. To je internet koji imaju građani Beograda, ali će sada ovim projektom imati građani i bilo koje sela u Nišu i bilo kojeg sela... Je li besplatan? Poenta priče jeste da će u školama naravno biti sproveden, ali će se sprovoditi u domaćinstvima kao i u svakom drugom delu Srbije putem operatora koji će negde imati priliku da predstave svoje usluge, a građani priliku da izaberu koji od njih ima najbolje i najpovoljnije usluge za njih. Niš, koliko je Niš uspeo da se u Beogradu izbori za ono što traže Niš? Zašto bih ja kandidovala Aleksandra Vučića da bude ponovo predsednik Republike? Zato što je obećao ravnomerni regionalni razvoj, što je Nišlijama jako važno, i održao obećanje. Posle 2014. godine, ja mislim da ranije toga nije bilo, ali posle 2014. godine se situacija odnosa Republike prema Nišavskom okrugu, prema lokalu, značajno promenila. On je lično, Aleksandar Vučić je lično predsednik, otvorio 7 ili 8 fabrika u Nišu. Najavljeno je otvaranje još jedne fabrike, ali ono u kontekstu programa 2025, pošto sam ja i ovaj odbornik u Skupštine opštine, gradske opštine Crveni krst, jeste jako značajan program za tu gradsku opštinu koja takođe ima problema sa komunalnom infrastrukturom, dakle sa vodovodnom i kanalizacionom mrežom. I upravo je za nas na toj opštini
opštini značajan taj program 2025. Ali vi sa druge strane imate enormna ulaganja u tu opštinu, ako uzmete u obzir da se na teritoriji opštine Crveni krst nalaze i naučno-tehnološki park, u koji je uloženo, mislim, više od 80 miliona evra i aerodrom, za koji su svi onoliko pričali, oduzela nam država aerodrom, pa smo mi na kraju došli do toga da ćemo imati mogućnost da kroz Niški aerodrom prođe, čini mi se, 1,5 miliona putnika godišnje, ako sam ja to dobro razumela. Pa smo došli do toga... To je jedan od planova. Pa smo došli do toga da se rade piste, tornjevi itd. Dakle, da aerodrom pre svega postoji. Mi taj aerodrom pre toga nismo imali. Mi nismo mogli iz Niša da idemo ni u jedan grad u Evropi, a za dalje destinacije o tome da i ne govorim. I naravno da smo pogođeni COVID-19 i naravno da smo pogođeni svim mogućim krizama koje je ta epidemija izazvala, ali to nije zaustavilo ni predsednika Aleksandra Vučića, ni vladu Srbije da uporedo sa ojačavanjem zdravstvenog sistema, uporedo sa tim što se svakodnevno trude da zdravstveni sistem izdrži sve ono što ga očekuje i sve probleme sa kojima se nosi u borbi protiv koronavirusa, da uporedo sa tim nastavimo da radimo i na izgradnji puteva i pruga i novih, ne znam, bolnica, škola itd. Klinički centar na 50.000 kvadrata, pa to su Nišlije do 2012. godine mogle samo da sanjaju. Klinički centar koji će čitav jugoistok Srbije moći da im pruža usluge zdravstvenog sistema. Kakve, sada se radi već, na sekundarnom zdravstvu, da Niš dobije i bolnicu. Je. Sada se radi na sekundarnom zdravstvu. Dakle, radi se o tome što je Aleksandar Vučić obećao ravnomerni regionalni razvoj i to se u Nišu vidi. Ne samo u Nišu, naravno da se vidi i u drugim gradovima i u opštinama koje se nalaze u Nišovskom okrugu. A šta kažu komšije vaše kad imate vremena pa dođete u Niš, sad ima previše obaveze u Narodnoj skupštini? Pa znate kako, za komšijama je uglavnom razgovor na temu onoga što nam je najbliže. Kako ćemo da sredimo park preko puta tvrđave, kako ćemo da sredimo kej, da li njima fali neka klupa, da li bi moglo nešto drugačije. Tako da, znate, kad pričate sa komšilukom, onda se taj interes lokalne zajednice u smislu gradske opštine svede na onako neki kvart ili na nekoliko ulica, na interes još uže lokalne zajednice, pa šta bismo mi u kraju mogli da uradimo. Ali evo, sad smo sredili ovaj ulicu koja prolazi pored velike pijace, pored tvrđave. Videla sam da su tu nova parking mesta, videla sam da je tu organizacija malo drugačija. A zato vas to i pitam, zato što kada se priča na nacionalnom nivou, dakle samo sad da se vratimo na ovu temu, koliko su građani Srbije svesni važnosti izgradnje autoputeva, spajanja tih koridora, istog, zapad, sever, jug, koliko je to premrežavanje važno, koliko smo svesni i pruga koja treba sada negde u budućnosti da spoji na novi način Niš i Beograd, kasnije Novi Sad, Suboticu i dole ka jugu, autoput ka Draču. Ja mislim da su građani apsolutno svesni benefita koji donosi izgradnja i puteva i pruga, ali pre nego što krenem i kažem nešto vezano za projekte koji su trenutno u toku, ja moram da podsjetim građane Niša pre svega da je u periodu od 2000. do 2012. godine, odnosno za vreme vlasti Dragana Đilasa, Borisa Tadića, Vuka Jeremića, u Srbiji izgrađeno 63 km autoputeva. Od dolaska na vlast Srpske napredne stranke 350 km autoputeva. Završenje, oni nisu bili sposobni da završe koridor 10. Od dolaska na vlast Srpske napredne stranke, to vide i benefit, vide građani Niša, završenje drumski deo koridora 10. Takođe, u planu je revitalizacija pruge. Mi smo od dolaska na vlast 550 km pruge obnovili. Moram da napomenem, kada govorimo o prugi, da se sada radi pruga Beograd-Budimpešta, ali ono što je jako važno jeste da će ta brza pruga, kojom će vozovi moći da idu 200 km na čas, biti do Novog Sada završena do kraja ove godine. Znači, vi ćete do kraja ove godine moći od Beograda do Novog Sada da idete i da stignete u Novi Sad za 25 minuta. Ali šta je bitno, šta je važno da građani Niša znaju, jeste da je u planu i obnova pruge Beograd-Niš. Kao što ćete ići od Beograda do Budimpešte 200 km na čas,
novom prugom, tako ćete isto od Beograda do Niša ići 200 km na čas novom prugom koja bude renovirana. Tako da, kao što smo i malo pre govorili, Aleksandru Vučiću je bitan svaki region i to pokazuje niz projekata koji su u toku od autoputa Miloš Veliki do autoputa Vožd Karađorđe koji je u planu. Nastavlja se izgradnja Moravskog koridora koji je takođe jako važan za umrežavanje i spajanje koridora 10 i koridora 11, ali ono što je važno kada govorimo recimo o prugama jeste što će uskoro, odnosno ove godine, kreće rekonstrukcija pruge Sićevo-Dimitrovgrad, a naredne godine, odnosno 2022. godine, pardon, kreće rekonstrukcija, odnosno radit će se obilaznica oko Niša, tako da će pruga konačno biti premeštena i neće više biti zagušenja u Nišu, što je jako važno da vaši građani znaju. Tako da, nama je bitan svaki deo Srbije, svaki deo, bez obzira da li je to opština, grad, mi se trudimo da izgradimo i unapredimo zemlju kako bi ona dostigla najbolje moguće standarde. I zašto je bitno, jedno od vaših pitanja je i zašto je bitno? Bitno je zato što jedan od strateških ciljeva naše vlade jeste i ulazak Srbije u Evropsku uniju. Ali izgradnja ovih puteva, izgradnja ovih koridora, mi ćemo postati deo i TNT mreže. To je transevropska transportna mreža i postaćemo deo Evrope. Našim prugama će moći da idu svi vozovi bez obzira odakle krenu, što danas, nažalost, nije slučaj. Ali to su neke stvari koje mi nismo, recimo, do 2012. godine mogli da zamislimo. Zašto je to važno meštenima Babušnice? Zašto je važno? Zato što će moći brže, lakše, jednostavnije da se prevezu do Niša, Novog Sada, Beograda, bilo gde, zato što će moći bezbedno da putuju, zato što će moći da obilaze svoje rodbinu, svoje prijatelje, zato što će moći i da se pohvale da je Srbija moderna zemlja, u kojoj postoji budućnost, u kojoj se razmišlja o svakom delu Srbije i zato što prosto mi zajedničkim snagama idemo dalje da unapređujemo Srbiju, jer evo i koleginica Žarić Kovačević je pomenula, imate primjer vakcinacije. Mi smo danas drugi u Evropi, ali ako izuzmemo Veliku Britaniju koja je nedavno izašla iz Evropske unije, u odnosu na sve zemlje Evropske unije, 27 država članica, mi smo danas bolji od svake od njih. I to pokazuje da danas u Srbiji postoji sistem i to je samo uspelo da se sprovede zahvaljujući odgovornoj politici Aleksandra Vučića. Imate koja to zemlja u regionu, ali i u Evropi, ima 4 vrste vakcina. Vi danas odete, prijavite se potpuno besplatno preko portala e-uprava, dođete na zakazani termin, izaberete preko portala koju vakcinu želite i vi ćete se vakcinisati. Vi vidite kakav je haos napravila korona u prethodnom periodu, ali upravo zato što smo prethodnih godina radili mukotrpno, mi danas možemo da se, ajde kažem, možda nije adekvatna reč sa lakoćom, ali mnogo bolje nego sve zemlje regiona, a mnogo bolje nego i većina zemalja u svetu da se borimo kako sa zdravstvenom krizom, tako i sa ekonomskom krizom koju je stvorila ova pandemija. A kako kolegi u regionu gledaju na ovu vakcinaciju i na te vakcine koje Srbija pruža svim zemljama, kako kažem, bivše Jugoslavije? Našla se na usluzi, našla se... Pa kako da vam kažem, mi ćemo uvek da se nađemo na usluzi. Mislim, mi smo prvo takav narod, drugo imamo takvog predsednika koji neće gledati ove nama bliske narode i nama prijateljske narode da nemaju vakcine, a da mi vakcine moramo da možemo da biramo i da možemo da se svi vakcinišemo. Naravno, pre svega kad je u pitanju zdravlje, mislim, mi smo zemlja koja je izgradila za 4 meseca 2 nove COVID bolnice. To je možda pre nas mogla Kina, čini mi se, i pre nas više niko i posle nas očigledno više niko. Dakle, možemo da vidimo u Evropi i u celom svetu prvo kakva je bila potražnja za respiratorima. I svi su skočili odmah na Aleksandra Vučića kad je rekao nabaviću respiratore, ne pitajte me kako. Da li on to rekao zato što on to stvarno mislio ili on to rekao u tom trenutku prosto brige o tome
nemojte me pitate kako nabaviću za naše ljude respiratore. E, to je odmah ovima iz takozvane opozicije, odnosno iz dela opozicije, bio veliki minus. Čudo se desilo, Aleksandar Vučić, pa na koji način će on nabaviti respirator? Pa isto tako smo nabavili vakcine. Mi da nismo zemlja koja ima stabilan budžet, koja je mogla to da plati, koja je mogla to da iznese, i da nismo zemlja koja ima sad već neodređeni, nego odličan ugled u Evropi i svetu, mi ne bismo mogli da nabavimo vakcine. To je potpuno jasno. Bez obzira na to što smo ih platili. Jer onakve zemlje i velike sile ili zemlje koje su predstavljene i koje prosto mi lično doživljavamo kao velike sile nisu mogle da nabave vakcine. I to je sa jedne strane mnogo važno da znamo na nacionalnom nivou, odnosno na republičkom nivou, ali da znamo i na lokalnom nivou. Zato što lokalno stanovništvo ide u domove zdravlja da se vakciniše bez zakazanog termina, sa mogućnošću da se izabere vakcina i tako dalje. To su sve razlozi, odnosno to su sve stvari pomoću kojih mi pokazujemo građanima Srbije da želimo da oni ostanu u Srbiji. Da želimo da svi zajedno ostanemo, da radimo i da gradimo našu zemlju i da živimo po uslovima na koje smo možda pre 20 godina ili 30 godina, o kojima smo samo navikli da slušamo kako se dobro živi u nekim drugim zemljama. Ispostavit će se na kraju da, neću biti lažno skromna, ali ispostavit će se na kraju da se u Srbiji mnogo bolje živi, da su mnogo bolji uslovi za život nego u nekim drugim zemljama. Pa sad već imamo predloge zakona o kojima smo govorili na koji način stranci dolaze ovde da žive kod nas. Ljudi biraju tamo gde je dobro. I to je jedini odgovor na to pitanje. Pošto smo krenuli zakonodavstvom, da polako prevedemo emisiju u kraju upravo tim nekim pitanjima, da li se razmišlja o reformi izbornog sistema? I to je jedna od tema o kojoj se priča, boga mi, godinama unazad. Krenuli smo sa izmenom Ustava. Da li se priča o reformi izbornog sistema? Vidjet ćemo dok li će nas dovesti dijalog. Dakle, taj dijalog na koji je politički dijalog, pre svega međustranački, koji će se održati pod pokroviteljstvom Narodne skupštine, vidjet ćemo da li će dovesti do toga da bude još nekih izmena u izbornom sistemu. U ovom trenutku ja ne bih mogla sa sigurnošću da vam to kažem, da će toga sigurno biti, ali svakako to je stvar koja se ponovo tiče svih građana Srbije i o kojoj će morati mnogo da se dugo razgovara i mnogo dobro da se promisli pre nego što se bude ušlo u tako nešto. Hvala vam puno što ste nam bili gosti. Jelena Žarić-Kovačević i Nemanja Joksimović, narodni poslanici u Republičkom parlamentu, predstavnici našeg naroda. Hvala što ste još jednom bili gosti. Hvala vama na pozivu. Naša televizija, puno uspeha u daljem radu. Hvala i jednom i drugom. Hvala. Hvala i vama što ste nas gledali. tvzonaplus.rs je naš sajt i već znate i Facebook i Twitter i YouTube. Zove mlađe generacije. Videli ste kako sada izgledaju narodni poslanici i za koje se pitanja zalažu. Oni jesu predstavnici onih koji tek dolaze. Ostanite odgovorni i ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijetno.